Našla bi, da, snašla bi se. Ipak sam rođena u Kosovskoj Mitrovici i mnogo toga sam dole naučila i videla od svoje bake, od tetke, tako da bi znala. Bez problema. Bez problema. E, ovako, ja sam već publici obećala na početku da ćemo mi da predstavimo tri siluete gde oni mogu da pretpostave ko će od 21 čas ući na farmu. Da li možete da pretpostavite ko je ovaj i dobro gledajte? Koga vam liči ovaj gospodin? Mat. Tebi na macu slađa? Meni da. Nedo, na koga vam? Po... Pa i meni. Da nije opet Miki? Da nije Miki? Ne znam. Svi viču Miki. Da, možda Miki, da. Veljo? Pa tako. Miki Maca, tako nešto. Da nije neki vaš kolega? Teško ovako. Ne bih rekao. Ne bi nija. Ajmo sledeću. Publika nek misli. Na koga vam ovo liči? Da nije ona iz Montenegra. Igor Lazić iz Montenegrca, tebi na njega. Čak i mene je posjetio na njega. Zbog Minđuša. Ali ne znam da li je on. Ja mislim da nije, ali nisam sigurna. Nedo? Pa tako, da. Ne, Igor Lazić. Veljo? Pa neki roker nešto. Pa ne znam, verujte. Sudeći po ovim džepovima, mislim. Dobro. Publika šta kaže? Topalko. Liči vam na Topalka? Ne, ovo ima kosu, Topalko nema kosu. Ajmo još treći da vidimo. A publika nek razmišlja. Au, ova će biti za seno. Boga mi, od ovima neće biti dobro. Ovo je rođena za seno. Ovo je rođena za seno, jel da? Nedo, na koga vam liči ova gospođica? Gospođica je znači mlađa. Vendi, da nije Vendi. Vendi? Pa sad, ne bi rekla po gabaritu. Da, ovo je neka mršavica, tanka. Nije Vendi. Ko je, gospodine? Stoja možda. Stoja? Stoja, kažu Stoja. Ma de Stoja? Do, mislim ja da nije Stoja. E, dobro, publika neka misli ko je. A ja ovako da vas pozovem u ime Radionice za medije Oficina da 25. septembra u 18 časova budete u Vili Jelena, to je generala šturma broj 1 u Beogradu, na velikoj audiciji za nove novinarske zvezde. Dakle, dobrodošli su svi. Tamo vas očekuju velika imena srpskog novinarstva. Neću da izuzimam sebe, naravno. I one koji budu uspešno završili devetomesečnu školu, očekuju ih praksa u najgledanijim televizijskim emisijama i najčitanijim novinama. Dakle, dođite, velika audicija Radionice za medije Oficina. Hvala vam. Što ste bili gosti ove emisije, nadam se da vam je bilo prijatno. Hvala svima vama. Hvala vama, gospodo, što ste došli iz Grocke, sa Kopaonika i odakle već sve. Pozdravite sve u Lisoviću. Gledamo vas večeras od 21 čas emisija koja se zove Farma. I samo da vidimo, Vanja Cvetkov je bila u poseti selima oko Lisovića, dakle u najbližem komšiluku, pred sam početak Farme. I evo, šta je tamo sve snimila i o čemu se priča. Dragica Janković rođena je u Prijepolju, ali već 20 godina živi na porodičnoj farmi svoga supruga. Svakoga jutra budi se u 5 sati i zajedno sa sinovima i suprugom obrađuje 20 hektara zemlje i brine o 25 grla stoke. Do sada je sa svojih 10 vrstiju napravila preko 500.000 kg sira i izmuzla preko 1.000.000 litara mleka. Koga biste od poznatih voljeli da vidite na farmi? Naprimjer, Cecu, Jelenu Karleušu. Šta će od ovih seoskih poslova takmičari u farmi najteže da savladaju? Šta vi mislite? Pa ja mislim mužu krava. Sve ostalo nekako je lakše, ali da se čučne pod kravu, krava da ga udari repom, pa joj se piški, pa joj se kaki, to je već nešto drugo. Koliko vi dugo već muzite krave? Pa kako sam se udala za muža. Koju kravu ćete da pozajmite farmi kada bude potrebno? Bilju i Ljilju. A zašto Bilju i Ljilju? Dobre su, mirne su, lepo mleko imaju. Jedna ima silikone, jedna nema. Kome je najteže na farmi? Kravama, njima je najteže. Zašto? Mora da ih štipamo. Možda 1.000.000 puta dok ih pomuzemo. Ljiljo, kako živiš? Pa nije mi lako, muzu me svakoga dana. E, draga, a da si rođena u Indiji, bila bi prava kraljica. Čim ukinu vize, bežim u Indiju. Ima li ljubavi na farmi? Kako da ne, ljubav je na prvom mjestu. Je li slađa ljubav u gradu ili ljubav u senu? Ljubav u senu. Ko je gazda na farmi? Ja sam gazda. Deda i on, ali deda daje.
savete, zadatke. Dragica kaže da ste vi gazda na farmi. Pa bio sam, sam više nisam. Sad sam ustupio snajki. Koga biste voljeli da vidite na farmi od poznatih ličnosti? A dobro, ministar poljoprivrede. A vi pevate ono i sve što sam stekao potrošit će neko. A nije to priča, nisam pevao. Iako jedan pesnik kaže da je život na farmi težak kao plamen u paklu, Dragičin dan počinje i završava pesmom. Šumadio, šumadio, ko bi tebe ostavio, šumadio, rodni kraju moj. A kako će biti na VIP farmi, vidjet ćemo uskoro.